Ono što je još bitno, da u okviru tog projekta su planirane i tri radionice. Dve su radionice za učenike. Mi smo i danas sa stručnom službom odvojili ovaj 30-ak učenika koji će sutra i prekosutra od 10 do 12 časova pohađati te radionice. Naziv radionice je program edukacije solarnih panela iz škole. Dolaze 7 stručnih lica iz energetske zadruge Elektropionir iz Beograda. To su dve radionice i treća radionica je za zaposlene, da kažem, eto, pre svega profesore i stručne saradnike. I ta radionica će se održati u petak u Tehničkoj školi u amfiteatru, pošto su oni iskoristili blizinu ove dve škole naše, pa da održete i radionice za zaposlene učenike obe škole. Koji je cilj u stvari tih radionica? Cilj radionice je edukacija mladih kada je u pitanju energetska efikasnost, znači solarnih panela, znači obnovljivih izvora energije. Video sam da su radionice da će biti interaktivne, da će saradnje, da će učenici biti maksimalno uključeni, da ja prvo kad ne znam šta će se da se radi, imam teme, tako da za početak mi smo odredili te grupe učenika i čekamo da to krene.